Gospodine predsjedniče, dok vi ja razgovaramo u toku je sednica opštinskog veća. U petak je poslednja radna sednica tokom prepodneva. Uveče je svečana akademija, to je svečana sednica. Dan grada je u ponedeljak, ali će ovo biti u petak. Ja ću vas zamoliti da prođemo malo kroz dnevni red i da kažete svoj stav, svoje utiske. Obično se zna šta se radi na toj poslednjoj radnoj sednici. Pa vidite, kao broj jedan, mi smo uveli jednu praksu usvajanje programa javnih preduzeća i ustanova kulture. Sad tu ima jedna greška kod tumačenja pojedinih ljudi koji su u skupštini, odbornici, tumačenja, oni sebi daju za pravo da oni kreiraju politiku od nekog javnog preduzeća, politiku rada. Da. Oni to ne mogu da kreiraju. Tamo postoje organi preduzeća, tamo postoji nadzorni odbor preduzeća. Nadzorni odbor daje skupštini, a skupština, odnosno odbornici, mogu da se saglase sa tim njihovim, da prihvate to, ili da vrate na doradu ako im se nešto ne odgovara, predlog da se doradi nešto. Ako to opet nadzorni odbor prihvate. Znači, ne možemo mi sad da ulazimo u raspravu, ja bi sad čistio ovu ulicu, ne bi ovu i tako dalje. Ne, u to ne može da ulazimo. Nego možemo da kažemo... Pošto je organi u kući. Tamo možda i vratimo na doradu sa nekim predlogom ako žele da promene. Da. Ništa više toga. Na dnevnom redu su... To će biti i ustanove kulture, to će biti javna preduzeća. Mi možemo biti sretni sa tim javnim preduzećima, da budem iskren, da su ona sva pozitivna. I čim imaju nekih višak sredstava, oni plaćaju porez to, znači sve je u okviru zakona, što nemaju suvišan broj radnika. Znači, mi imamo dozvolu za 738, čini mi se, radnika na nivou opštine, tako je. A negde imamo oko 720 i nešto, i tako dalje. Među znači, retkim opštinama koje ima manje. Međutim, da. I sad... Ja to malo ne razumem u zakonu, zašto je sve to tako. Znači, ako je zakon rekao da mi treba da imamo ili možemo da imamo 738, zašto nam sad ne dozvole da dopunimo ili da primimo, popunimo od 720? Neće dati to? Ne, moram da podnesemo zahtev ministarstvu. Pa za ministarstvo obično to ne dozvoljava. Postoji ona komisija čuvena. Jeste, postoji to. E sad, zašto je to tako? Treba, verovatno, gore njih pitati onoga... koji je to predlagao da se to tako radi. E, znači, svi ovi ostali korisnici, sa njima isto možemo biti zadovoljni. Kad kažem zadovoljni, troše onoliko što im se da, ono što im je u programu, za sad nema nikakvih ispada, što je dobro. E, sad, njihov je rad onoliko koliko narod oceni da je to dobro ili loše.